Slušate Puls magazin. Večeras u organizaciji Fondacije Novi Sad 2021. Evropska prestonica kulture. Marko Šelić sa bendom Napeti kvintet, poznati pisac i reper, nastupa večeras u Gerila baru. Tim povodom pozvali smo Marcello. Marcello, dobar dan. Dobar dan. Dočekuje se 7526. godina. Kažu da je to godina posle Noevog potopa. Šta za vas znači 7526. godina? Za mene kao filologa ta serija brojki znači vrlo malo u oba slučaja. Nisam ni malo već sa brojevima. Ono što ja u tome jedino razumem jeste da se pojavila dobra prilika za, nadamo se, dobru svirku, da daćemo sve od sebe da to bude tako. Nisam siguran koliko smo baš, kako bih rekao, novogodišnji bend, nismo baš poznati po najveselijim pesmama na svetu, ali kakvo vreme, takve pesme, pa možda smo u tom smislu baš i adekvatni za ispraćaj godina kakve su bile do sada. Namerno sam krenula razgovor u tom kontekstu, dakle, posle potopa, kažu da na početku beše reč, a imam utisak da živimo u vremenu kada je sve postalo potrošna roba, pa i reč i da smo negde blizu kraja. A pošto ste neko ko je vrlo vešt sa rečima, pa imali ste titulu glasa generacije, kako ste se nosili sa tom titulom? Znate šta, to čini mi se treba naći način da se prema tome odnosite tako da vas to ne ponese, a opet i da ne shvatite baš olako. A u svakom slučaju, šta god i kad sam god govorio, nisam uzimao na sebe ni pravo ni obavezu da to pričam u ime bilo koga ili ispred bilo koga. Govorio sam onako kako sam mislim i kako mi rasuđivanje i savest i kreativnost nalažu, a ako se dogodilo da se još neki broj ljudi slaže sa time i u tim rečima prepoznaje nešto svoje, to je sigurno kompliment. Ne uzneti se. I koliko je po vašem mišljenju uopšte reč danas postala zaista nešto što je potrošna roba? I koliko mlade generacije moraju da paze sa tim da upravo ne budu zaneseni, izmanipulisani? Pa nažalost da, postala je potrošna roba zato što je to usposledica konzumentske ere, sve je potrošno, pa je potrošna i reč, a mi koji se rečima prvenstveno bavimo, trudimo se na svoje načine da ipak odbranimo reči od opšteg potopa ovog nove vrste potopa o kom sada pričamo. Meni se poslednjih godina recimo čini apsolutno, opet ću reći ovo što i malo čas, to je samo moje mišljenje, ne mora biti svačije. Pošto imam dvojno državljanstvo u kreativnom smislu, i književno i muzičko, a zapravo po formalnom obrazovanju mnogo više književno, a onda sam mogao da vidim na ta dva fronta, pošto i na jednom i na drugom frontu moj posao su reči, gde su potrošnije, gde su više devalvirale. I ja bih rekao da su više devalvirale mnogo više u muzici nego u književnosti. Književnost jeste na margini, neko bi rekao da se sigurno mnogo manje čita nego što se sluša, ali ti koji čitaju, baš čitaju, u smislu moraju da obezbede vreme potrebno da izbiju na poslednju stranu knjige koja ih zanima. To ne mogu da čine usput, eventualno u prevozu, ali nije baš da mogu da rade nešto drugo i da pritom čitaju knjigu, za razliku od muzike koju ljudi nekako upravo i konzumiraju radeći nešto drugo. Dakle, malo slušaš muziku u kolima, malo slušaš muziku dok nešto radiš. U tom smislu reči tu lakše devalviraju, jer je manje pažnje investirano u to. Knjiga ipak traži jednu investiciju i pažnje i vremena. Time se dosta suzbija površnost kod čitalaca. Nisu naravno svi jednako analitični čitaoci, ne čitaju svi s olovkom u ruci tražeći male dragulje u rečenicama, ali kažem, generalno moj utisak da su ipak daleko pažljiviji nego slušalci, jer sama radnja, u najtehničkijem smislu rečeno, sama radnja čitanja danas iziskuje istu koncentraciju kao i uvek, a muzika je postala usputna stvar, ne obraća se onda pažnja ni na samu kompoziciju, ni na tekst, i onda svi mi koji se trudimo da ugradimo razne podnivoje u to sve, kao ok, kao ovo je za površno slušanje,
ali ko zaroni naći će još to i to, onda na kraju shvatiš da vrlo malo ljudi roni, nego prosto ili ih to ponese ili ih ne ponese, presluša se to koji put i toliko. Tako da eto, moj recimo utisak da su reči mnogo ugroženije u muzici nego u književnosti, ali možda je to i prirodno. S druge strane, muzika koristi različita oružja, ima čitav arsenal za privlačenje pažnje. U ostalom, tu je sama muzika, jel, ne samo vokalni deo, a književnost i dalje ima samo i jedino reči. Mora da se nadmeće sa bioskopima koji su sad postali 9D, a ti moraš samo pomoću reči da držiš ljudima jednaku pažnju i da činiš da ih ti junaci zanimaju, da im je stalo do te priče. Tu se zaista sve vrti oko reči kako je uvek i bilo i meni se tako baš dopada. Jedno vreme se niste pojavljivali u javnosti kao muzičar i ovo će sada biti vaše ponovno pojavljivanje u muzičkom smislu. Da li je to razlog koji smo sada objasnili, što ste bili na privremenom radu i koristili ovo državljanstvo za pisanje, ovu drugu auzu? Pa ja, iskreno govoreći, malo se tu razlikuje priča iza kulisa od one koja se vidi javno. Ja sam sve vreme i jedno i drugo, ništa od ta dva za mene nije privremeni rad ni jednog trenutka bio. Ova moja priča odnosila se na to u čemu se ja trenutno osjećam komotnije, ali moglo bi biti da ste u pravu u onom delu da je ta moja komocija izazvana time što sam 2017. godine objavio oba zamišljena, planirana toma romana Higijena nesjećanja, što je u zbiru nešto oko 800 i kusur stranica. To me je prilično udaljilo od ove druge vrste pisanja, koja naravno ima neka svoja pravila, potpuno drugačija, da krenemo od onog strogo formalnog stih versus proza, pa da ne idemo dalje u razne detalje kako se sve to razlikuje. I onda sad taj povratak muzici, bend me strpljivo čekao da dovršim Higijenu nesjećanja da bismo počeli da kao što i hoćemo ovih dana, da radimo na novoj ploči. Trenutno da, osjećam se malo padobranski, kako bih vam rekao, u tom smislu da treba se vratiti u to, treba napraviti neke kreativne kondicione treninge da bi prosto prešaltam na taj način razmišljanja i izražavanja, ali kažem u svakom slučaju za mene između te dve delatnosti nikad nije postojao neki zaista, ne znam, berlinski zid. Više je do toga što naša javnost očekuje od tebe da budeš jedno nešto i ne da ti da budeš dvojni državljanin dok žestoko ili ne dokažeš da zaista možeš oba ili ne digneš ruke od jednog u korist drugog. I meni se ne mili ovo pod B. Ja ne bih voleo da ikad moram da biram. Ako bude morao, mislim definitivno će odluka biti pisanje, jer kažem ja nisam muzičar, ništa ne sviram i definitivno budem li morao da biram, jednog dana ostaće samo pisanje, ali zaista se nadam da taj dan neće doći uopšte, a kamoli brzo. Evo za večeras neće biti žanrovski u jednom smislu, nego je to isprepletano raznim nijansama kao što je i sam život. Pa jeste, da. To za ljude koji nas malo pomnije prate nije nikakva novina. Mi smo u suštini tom trasom krenuli još od druge ploče tamo u 2005. godine. Jedino je ta prva bila strogo žanrovska, mada verujem da dogod frontman govori svoje stihove na ritam, ljudima će to biti neka već vrsta repa ili hip-hopa ili čega, ali zaista u muzičkom smislu i u tematskom, pa i u vokalnom, jer ne zaboravimo da je tu Nena sa svojim vokalima, oni nisu repovani. Počelo je to još davno da ide na razne strane, naravno mi se trudimo pri tome da se to ne pretvori u papazjani ili nešto neukusno. Dakle, smete da mešate sastojke, kulinarski rečeno, dogod se oni trpe, dogod se ti ne dobijaju neki novi ukusi, a ne nekakav bućkuri. To je jedino pravilo kog se mi u stvari držimo, sve drugo je prilično slobodno, jer kao što ste kazali, da, ja ne vjerujem ni da život ima samo jedan žanr, tako da ne znam zašto bi stvaralaštvo imalo. Prosto to su... Ima ljudi koji žanrove uzimaju s nekakvom gotovo religioznom ozbiljnošću. Da je žanr nešto što se može izdati. Tu ima neki kodeks koji može da se... Šta ja znam, meni se uvijek činilo da je osnova kreativnosti upravo kršenje definicija, a ne držanje do oprobanih jednačina.
I mi to pokušavamo da radimo. Verovatno je za jedan deo publike to i frustrirajuće. Nikad nismo napravili dve iste ploče. Uvek se trudimo da nekako od nule počnemo i da vidimo kako sad to može da se sagradi, bar za nijansice drugačije. Ali verujem da, eto, većina ljudi koja nas prati je navikla da je to naš pristup. Tako da u tom smislu nema iznenađenja, što uvek ima iznenađenja. Večerašnja svirka će svakako biti higijena, podsjećanje ili sećanje. Da, za razliku, dobro primećeno. Dakle, za razliku od romancije, naslov higijena nesećanja, večeras ćemo na svirci da primenimo upravo higijenu sećanja, odnosno podsjećanja. Pre nego što uhvatimo zalet, odnosno hvatajući ovih dana zalet za tu novu muzičku avanturu, za koju još ne znamo kuda će nas tačno odvesti, zajedno s publikom ovu ćemo priliku iskoristiti da malo pretresemo razvojni put Bore Šnajdera, dakle da vidimo šta se desilo na tih 5 ploča i čime je ta muzika zavredela zapravo pažnju tih ljudi koji će doći. Zašto su tu? Jer zanimljiva je stvar, toga sam postao svestan tek pre koji dan, da je zapravo 2018. pod kraj 2018. bit će tačno 15 godina od prve ploče. Tu sad zanimljivo je razmišljati o tome zašto su ti ljudi tu, ti koji će doći večeras, zbog čega im se to dopada, šta im se manje dopada. Verujem da ćemo na neke zaključke moći da izađemo i zajedno večeras, jer prosto vidiš kako na šta reaguju. Ali meni je to, iskren da bude, mnogo više fenomenološki zanimljivo. Za mene to nije anketiranje i istraživanje tržišta. Mi nikad nećemo raditi onako kako tržište nikad i nismo, prosto neke tu sa trendove jurili, pa čak ni trend koji ti sopstvena publika ponekad nametne, jel, oni imaju svoju ideju šta bi hteli i onda umeju da se i nekad naljute na izvođače što ih ovi ne poslušaju, a poenta priče je da je nemoguće poslušati jer publika nije jedan jedinstveni entitet koji ima jedno mišljenje, nego je to onako koloplet različitih mišljenja i ti možda završiš samo sluđen ako probaš da im izađeš svima u susret. Ali opet kažem, čisto fenomenološki je zanimljivo svirati na istoj svirci pesme sa 5 albuma i primetiti šta se u publici dešava kako koja pesma dođe. Biće napeto večeras u Gerila baru. Važno napeto, mi se tako zovemo između ostalog i zato se jedva stavimo na binu. Čuo sam za Gerila bar jedna napetost je ta, kako je stati na binu. Ljudi iz organizacije postavljaju, mislim, zapravo jedno potpuno logično pitanje, a to je zašto ih je 9 ako su kvintet. To je iz nekog razloga postao moj manirizam, tako isto Alter Ego trilogija koja će na kraju izaći kao 4 knjige. Kvintet sa 9 ljudi. I evo za sam kraj delimo 2 knjige koje predlažete da to budu vaše knjige. Ideja je sledeća, delit ćemo prvi tom higijene nesećanja, osim ako naš slušalac ili slušateljka koji se budu javili već imaju prvi tom. U tom slučaju ćemo im pokloniti drugi. Marcello, hvala najlepše. Hvala vama, vidimo se. Čep. Ja sam čovek čep i nisam superheroj, nego žrtva. Kada otvaranje duše ima zvuk otvaranja flaše, zna se, razgovor će tu malo šta da spase, a i šta da joj kažeš, reči isčašene od čaše, što očas na oča iza bazde slome se iz zgrade. A mali je sad prvi razred, sluša, čuti, trpi šta će, svađe i čarke, mame i tate i uvek ta reč. Pare nisu izvor sreće, tako učio si ga ćale, ali tamo gde ih nema nesreća još kako naraste. Ti bi zagulio članke, ali ti nisi član stranke, a sad ti vezu traže čak i da bi radio kao šanke. Sada stid, beda, diploma, bleda, kraj s krajem tome kraja nema. I ajde ti žena, kako mali da nema, i drobi ga taj tajac kad zajmi da vrati zajam. Njeno čutanje mu gora kazna, no kad preti gazda stara, raspori se kožo da vrisak izađe na glas. Evo opet kafana, opet u ruci je čaša, ali tada crni čovek, tople oči, lepa reč, kaže vidi, nije kraj, imam plan, imam sve. Azerbejdžan, građevina, malo mučno, ali keš.
Evo ruke, samo reci, da li hoćeš, da li smeješ. I kao kada izvučeš čep iz cure oča i bes, po stolu prosu se jed i poniženje i žeć. Da učini se baš sve, samo kad bi znao šta. Čoveče dobri, nebo mi te šalje, ti si spas. Jer više nemam kut, a ako padnem ja, šta bi tek oni tad, to samo Bog zna. Učini ovi baš sve, samo da imam šta. Druže moj, nebo te šalje za spas. Paku, mnogo ljudi što spaja ih isti jad, ista glad, iste oči, ista volja da spasu stvar. Ali ovaj obećani grad bar miriše na nadu. Sagradit će život dok budu gradili tu zgradu. Do duše, njih 20 u sobi, bez struje, ali to je valjda privremeno, sve će to bolje da bude. I malo je čudno što svaki pasoš im je uzet. No dobro, birokratija, radne vize, šta je tu je? Dani teku, evo već jedan mesec, samo jedan toalet, a njih je 90. Sendvič u crnoj kesi, onoj kao za smeće, struje i dalje nema, samo ovo tanko ćebe, malo ili ni malo sna, a radi sati 15, psuju ih grde jednog, čak i tukli u besvest. Nemaš ni dana da daneš, jer kazne te čim staneš, a one dobre plate samo kasne i kasne. I sada znam sve lažje, slagao si me brate, došao da ih spasem, sad oni meni šalju pare. Bez pasoša, bez hrane, bez dostojanstva i nade, da odavde uopšte živu glavu čitavu igra spasem. I opet nemam kut, a ako padnem ja, šta bi tek oni tad, to samo Bog zna. Žuti i drvi sad sve poniženje i jad. Šta si mi to uradio, mislio sam da si spas. Znao je da sad je već pitanje žive glave, kad kolegu uze infarkt, jer mu ne dantaše da s radom stane. Skupljaše pare da nekako telo kući vrate, strepeći da ni sami drugče neće otići odatle. Jer svako ko se bunio, osim novčane kazne, beše i do krvi mlađen, s pretnjom da je zadnje. Policija neha je, ti si roba, robe neka te. Ko zna ko je sve umešan, tek užas ne prestaje. Ali onda to odjednom puče se, tokom noći neki čovek reče kreći da je samo ovde, potpiši da je dobro sve, da ti je plaće, keši da se veže ven. Tako to sa svakim pojedinačno, onda mu baci kao psu neku siću na pod, potom sve njih u kombi ko da je tor, aerodrom i to beše to. Zar je to sve? Gde je kraj? Šta je posle? E pa vidiš, tu je problem. Sad i priča ima svoj čep. Ti ljudi sad su ovde, oni ćute jer se boje. Tamo negde crni čovek u ovaj košmar vodi nove. Ali onda kad izvuče se čep, cureće oča i bes, po stolu prosuće jed i poniženje i žeć. Da učini se baš sve, samo kad bi smeo šta, samo kad bi neko stvarno začuo taj njihov glas. Čuo bi oča i bes, jed poniženje i žeć. Da učini se baš sve, samo kad bi smeo šta, samo kad bi smeo da, samo kad bi smeo da, samo kad bi smeo